što vidite, ja sam Luka Kosanović. Ja sam sada samo ovo napravio. Ovo se vrlo prosto pravi. Znači samo ovako sam našao na kostrvce, pa sam ga ovako iskopao, što sam dobio neki prozor. I ja sam zazidao te kamenje i onda sam i napravio ovo kao neko ostrvce. Ovde to je. I kad sam zazidao taj visoki zid, stavio sam jedan tu blok, primjer ovaj, prilike. I onda sam poništio sve ove dole blokove, zato što onda ovo neće biti moja leteća kuća, nego će biti stojeća kuća. Eto. I ja sam htela da ovo bude kao moja neka leteća kuća. Ako ste gledali Serbijana, vidjeli ste da je on igrao onaj mod koji se zove Sky House. To je na engleskom leteća kuća ili ti, kako da kažem, ne znam. Ili ti viseća na nebu. Gdje mi je kuća? Nemam pojma gdje mi je kuća. Gore. Evo ga. Ovo će biti malo velika kuća. Biće onako lepa, klasična. Ti, kamenčiću, nemoj da me zezaš. Znači u vazduhu zidaš kuću? Pa da. To je na engleskom Sky House, kao što je Serbijan radio. Sorry, igrao taj mod koji se zove Sky House. Sky Mouse, bolje da sam rekao. Sky Mouse. Sad se malo zezam. Prvi video mi je bio sa mojom gnjavećom sestrom, tako da kažem. Znači ona me gnjavila dok sam igrao. Onda će ovo biti malo od većih kuća. Ali dobro. To se mora. Što je ovo Sky House, treba da bude klasično. Malo veliko. Nije sad ostrvo, ovo je kuća. Zamislite, leteća kuća. Jel mogu tu da se popnu ta čudovišta? Ne. Mogu čudovišta da se stvaraju ako ne stavim baklje. A naravno, ja ću da stavljam baklje. Jel oni mogu da lete? Ko? Čudovišta ne mogu. Osim ove aveti. To je jedna kao džinovska meduza, guza, meduza, tako je ja zovem, guzica moja draga, guzica moja draga. I tako će to da ide. Evo, daske, to će nam isto trebati, daskice. Možda će ovo biti malo velika kuća, ali kad se mora. Evo, davit ćemo 4 bloka u visinu. 1, 2, 3, šta je ovo bre? Ovo nešto baguje. Ne, valjda, ne. Samo nisam postavio bloka. Blokova, 2 bloka. Ga, takoc. Ga, da mi ne češe glava. Ja to stavljam 4 bloka u visinu. Da mi ne češe glava. Jeste. Baš lijepo ovako kad gledam zalazak sunca.
I baš lijepa muzika. Kao da neko izlazi s nekim. Lolo. Ovo je neki klavir i to. Da. Tu ćemo prokopati za prozorčiće. Ovdje ćemo imati puno prozora. Ovdje će biti vrata. A ovdje će biti prozor. Nema više sunca. Sad će kriperovi da počnu da se stvari. Kad padne noć, bolje postavite svuda baklje, zato što mogu da nam se stvore oni opasni momci, kao što su kriperi, endermeni i tako to. Ovo će mrkli mrak. Ništa ni ne vidimo od mraka. Nisi rekao ljudima gde ti je sestra? Pa da, sestra mi je kod mame, bunila se da neće da ide kod tate, a ja ovaj video snimam kod tate. Momci neće moći biti ovde. Tako, zato što su preglupi. Ja sam glup što sam stavio to ovde. Čekaj. Ne možeš sa onim F da izabereš. Si probao da sa F ne menjaš? Menjaš. Probao sam, ali ovo... F. Zgusnuto mi je, ne mogu, onda ne znam koju ruku da prebacim kako. Dobro. Ovo mi je. Ovdje mi mogu biti tako te stvari, kovčezi. Ovdje će danski sto. Pečnica. To ko staklo. Staklom ću da popunimo ovo tu. Evo ga. Prozorčići. Ću da stavim neka klasična vrata i da, gde su vrata? Sigurno nisu. Vrata gde ste? Ali možeš da pomeraš ovo gore dole, ovu? A mogu. Pa vidiš, na svakom tom delu imaš još. Ček. Borba. Evo, štit. Ne znam, moram ovo da... Štit. Baš ovo dobro izgleda.
Sad imam... Krevet? Da, krevet još nisam provalio gde je. Pa možeš da ga napraviš. Jel možeš ti da spavaš bilo gde, jel možeš na nekim kockama? Da, vuna. Evo i vrata. Vrata od hrastovine. Hrast, sećaš se drvo hrast. Da. Na, koček. Nema muzike, noć. Tako. Štit. Hajde požuri, treba da ideš još malo pa na spavanje. Moraš u 9 u krevet. Znam da je 9 u krevetu. Pa. I ovdje je dan. Sad je 20 do 9. Požuri da mogu da te okupa. Hajde. I da sad sam teo Još 2 minuta. krov Ćeš sređivati. nastaviti. Sljedeći epizodi. Dobro. 2 minuta pa se vidimo u sljedećoj epizodi. Ovo mi je ova duga zato što napravim ovako vrat daske. Tako bre. Baš lijepa ova muzika. Ja sad uživam u ovome. Ovoj muzici. Baš je lijepa. Koju još muziku voliš da slušaš? La. Volim rockere. To isto volim. Štit. Ajde Miko, napravio si krov. Dosta za ovu epizodu. Dobro. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!